ibarskih rudnika. Sam slučajno jedan put bio kod Tita, mada po mom rangu, po mome stažu partijskom, nikad ne bi te mogao dođen do Tita. Međutim, na Kraljevačkom frontu, kad se razbila ta koordinacija između četnika i partizana, dođemo mi u situaciju da nemamo šta, da nemamo hrane. I ja sa još dva druga pođemo u Čačak i u Čačku nismo mogli da nam pomogu. Naiđem na Lolu Ribara, koga sam znao pred rata, sam bio u nekom akcijalnom odboru Beogradskog univerziteta. I on nas povede i dovede nas kod Tita u Užice, jedno jutro Cana Babović, sećam se, išla je sa nama. I onda nas on odvede, ne govori nam nigdje gde nas vodi. Bile su puste ulice, to je bilo dva dana postavne eksplozije u onom tunelu gde je u fabrici oružja. Bila je teška situacija, on nas odvede i tamo ja vidim u nekom predsoblju sretnem Davorijanku koju sam ja poznavao, ona je već tad bila sekretarica kod Tita. I ona me, to se mi izgrlimo iz ljubav što su se videli, niko ne zna ko je živ, ali ja sam kako to bila konspiracija, Lola uđe kod Tita, uvede nas, izađe, uvede nas i mi počnemo jedan razgovor, mi vidimo jednog čoveka u jednom šajkanom odelu sa nekim pumparicama, gojzericama, govori sa jednim iskvarenim rečnikom, jezikom srpskim, tako smo mi stekli utisak da je to neki ruski oficir. Mi smo dva sata sedeli kod njih, znam da je umeđu vremenu su naišli avioni. Niste znali ni ime? Ma ne znamo ni ko je, ni šta je, ni... Samo vidimo da je vrhovni komandant. Vidimo po tome kako dolaze, obraćaju mu se. Ali smo videli da je, zato smo mi posumnjali da možda je on ruski oficir, jer su naleteli avioni, on je pogledao kroz prozor, kaže nema opasnosti da se krijemo. I mi smo mu rekli da bi bilo neko, ali da bi mogli da ih damo. I tako smo, a stalno smo čekali da nam on postavi pitanje da podnesemo neki izveštaj, jer to bilo je, to i dan danas se u partiji čini neki stereotipni izveštaj. Podnosite koliko članova partije, kakav je ideološki rad, je ovo, to ono. Ništa on nas od tog nije pitao. Izađemo nas trojica pred glavni štab i počnemo da se mislimo kako nas čovjek ništa ne pitao da podnesemo izveštaj. Vidim kad smo mi razbistrili, kad smo malo počeli u tom da razmišljamo, mi vidimo u stvari da je on u jednom nevezanom razgovoru od nas saznao sve ono što mu je trebalo i rekao nam, idi, te pare. Tako je to bilo. Ja se vratio na Kraljevački front, istog dana je počela prva ofanziva. Gledate Dnevnik Radio Televizije Srbije. Poštovani građani, agresija je završena. Mir je nadvladao nasilje. Dragi građani, srećan na mir. Poštovani gledaoci Radio Televizije.